klub Satelit ima 18 jedinica za izdavanje, 10 apartmana, 8 soba. Imamo jedan izuzetno lep, prilagođen ovom objektu wellness centar, džakuzi za 6 osoba, saunu, masažu. Imali smo priliku, između ostalo sam da razpomenem da smo organizovali ovom prilikom jednu lepu akciju u saradnji sa vama i vašim kolegama novinarima, Srce na dlanu, gde uz naše domaće specijalitete koje predstavljaju ovaj kraj, smo pokušali da prilagodimo zdravije, iskreni i zdravijem načinu života. Što znači da za hranu koja se nalazi na našem švedskom stolu, koja je vrlo izbirljiva i kalorična, samo smo je prilagodili i pripremili na jedan zdravi i mnogo lepši način. S obzirom da svi danas, posebno ti, oni menadžeri, tako dalje, radimo pod velikom tenzijom, brzinom, konstantno smo stresom, nismo ni svesni koliko su nam pojedini organi, odnosno ceo organizam pod pritiskom i vrlo bitna stvar u celoj toj priči je preventiva. Upravo klub Satelit je napravio jedan odličan program i jednu bazu gde dovodimo ljude da bi se što brže odmorili, rasteretili svakodnevnice i uživali u našoj ponudi.